Često u emisiji za Beograd pričamo na temu lepote, ali pričamo i na temu individualnosti. Frizura je svakako jedno od naših obeležija. Svako bira po svom nahođenju, po svom senzibilitetu. A kako naši frizeri to radi i kako postižu uspehe u svetu, slušat ćemo u narednim minutima. Konkretno iz Pariza su se vratili sa nekim lepim i velikim nagradama. Sa nama je gospodin Dušan Pejović, član nadzornog odbora Udruženja frizera Srbije. Dobrodošli. Dobar dan. Dakle, osvanula je vest da su se neke zlatne medalje osvojile na evropskom nivou u Parizu, ako se ne varam. Jeste. Posle par godina uspešnog pojedinačnog nekog plasmana koje smo osvajali i na svetskim i na evropskim prvenstvima, konačno smo napravili jedan stvarno izuzetan rezultat, jer je ukupno osvojeno, znači, dva zlata, jedno srebro, jedna bronza. Govorimo o pojedinačnim rezultatima, a tako smo u toj ženskoj konkurenciji uspeli da budemo najbolja evropska reprezentacija u ženskom friziranju i dobili smo jedan veliki pehar. Znači, dodeljuju se dva ta velika pehara, jedan za muški deo, jedan za ženski deo. E, mi smo doneli taj ogroman pehar kao Lige šampiona u Beogradu. I to je ono kada dočekujemo naše sportiste, pa možemo da dočekamo bar ovdje u studiju naše frizere. Ali bukvalno, bukvalno je to i taj uspeh i pogotovo što se mi, da kažem, nemamo nikakve, da kažem, sredstva koje bi uspeli da nam pomognu svemu tome. To jako puno košta, od članstva u Svetskoj frizerskoj federaciji, preko kotizacija takmičara za svaki rad i tako dalje. Dovijamo se na sve moguće načine. Mnogi od vas su imali, ne znam za vas konkretno, ali za neke ljude znam da su imali problem finansijski da odu tamo da prikupe sva sredstva. Apsolutno, ja mislim da svaki član koji je učestvovao u takmi, jer evo, neki su digli kredit da sebe, što kažu, proguraju, ali i vredelo je. Da. Vredelo je, jer ima jedna stvar, nas je bilo ukupno recimo 13 takmičara, govorim o takmičarima. Delegacija je bila nešto sa žirorima i predstavnicima Saveza, bilo nešto oko 18 ljudi, ali 13 takmičara. Italija imala 76, Rusi preko 90, u Francuzima da je bilo, to mislim, ono domaće prvenstvo za njih, ili u Parizu bilo, ne znam, preko 100 i nešto. Sad, u takvoj jednoj konkurenciji, sve ukupno 1300 takmičara, to je baš onako veliki rezultat. Da, to nas ta prati priča kroz godine i godine, i kada je sport u pitanju i kada je u pitanju umetnost, evo, dakle. Očigledno imamo da li neki inat ili ne znam, nešto ima u našem narodu što ga tera napred. I obavezno se vratimo sa nekom medaljom. Evo, mi sada malo gledamo delić atmosfere, molim vas da prokomentarišemo kako je izgledala čitava manifestacija, odnosno takmičenje. Evo, recimo, ovo je kategorija žensko modno šišanje, gde druge kolege bodre, ovo je naša Jelena Stanković, koja je u pojedinačnoj konkurenciji osvojila bronzanu medalju, baš u tom modnom šišanju. To je u toku rad. Znači, tu, u ovoj disciplini, recimo, najteže naći modela. Jer ko pristaje da se ovako ošiša. Posle, ajde, kasnije mora samo se ošiša. E, ovo je, recimo, ova dva momka koja su bila prvo, oni su osvojili prvo i drugo mesto i ujedno su najveći, da kažem, zaslužni članovi za osvajanje tog velikog trofeja. Evo je, recimo, izrada jedne... Vrlo komplikovani i zahtjevni. Evo, njih dvojica su sa modelima izlaze. To je baš deo gdje su oni osvojili prvo i drugo mesto i počistili su čak i veliku Rusiju, jer Rusija je godinama neprikosnovena u tim disciplinama ženskim, pogotovo u ovim punđama i večernjim i dnevnim frizurama. Mi smo par godina sarađivali s njima, ali nikako nismo, što kažem, mogli da ih dostignemo, jer oni vežbaju neverovatno. Non stop. Imaju jedan sistem da ako se... Ako si neko izabran u reprezentaciju, sve mu je plaćeno. Ono koliko zarađuješ u salonu, to ti je plaćeno samo vežbaj, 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 vežbaj. Oni dolaze stvarno kao roboti. Mi smo sada uz pomoć naših prijatelja iz Italije došli do neke naše linije koja je bila onako malo drugačije u odnosu na dosadašnje i nije baš bila, da kažem, uobičajena. I očigledno smo napravili pravi izbor sa samom linijom i plus podmladili smo jako ekipu. Uveli smo mlade ljude koji su željni pre svega rada i dokazivanja. Ovo im je fantastična prilika. I šta sad dalje? Dakle, oni su poneli te titule, ali šta njima te titule donose sem lične satisfakcije, samopouzdanja, daljeg rada? Pa evo, konkretno, što se samog posla tiče, znači u salonu. Znači, naravno da čovjek sa mnogo više samo... poštovanja, sa samopouzdanjem nekim nastupa,
ima veću težinu neki njegov predlog. Znaš, kad neko kaže, ja sam prvak Evrope, ajde ti ja vratim frizu, pusti mene. Mislim, sve to ima svoje. Drugo, recimo, oni su već sada krenuli da se spremaju, pošto nas u krajem marta očekuje svetsko prvenstvo u Seulu. Oni su svi sad redom krenuli da se spremaju za Seul. Sad su se toliko, da kažem, nabrijali da to bude još bolje. Jer mi se u principu nismo ni nadali ovolikom uspjehu. Čovjek bude nekako da bolji kad se ne nada i kad ne očekuje nagradu. Ne, mi smo znali da možemo da budemo u prva tri. Da toliko vredimo, ukoliko ne dođe do nekog saplitanja. Jer uvek na velikim takmičenjima mi mali, mislim kao zemlja, uvek služimo da se sapletemo. Međutim, kad smo uspeli da takve vele sile kao Italija, Francuska i Rusija toliko... Nadmašite, da. Ali ono, baš bezobrazno i pobedimo, e sad utoliko je i nama veća i odgovornost za Seul. Treba se stvarno dobro spremiti. Kako ćemo da to zatvorimo finansijski? Vidjet ćemo, ali Bože moj, kao i svaki put. Biće. Gospodin Pejoviću, kako vam se čine i kako vam izgledaju beogradske frizure i beogradske kose? Polovično. Nažalost, ova ekonomska... Neko suviše vodi računa, neko ni malo. Da, ekonomska situacija naravno ne dozvoljava. Nekada su uopšte žene iz Jugoslavije, Srbije i Beograda bile jako negovane, doterane i pratile sve svjetske trendove. I to je bilo baš onako karakteristično. Međutim, u posljednjih ovih 10-15 godina kako sve ide nizbrdo, ide tako i to. Nažalost, nije da neće, nego jednostavno ne može. Doduše, dobri frizerski tretmani nisu ni jeftini, da budemo iskreni, tako da ne može se sve. Da. Još pitanje, dakle, vi kao član nadzornog odbora Udruženja frizera Srbije, šta zapravo radite? Šta je vaš opus delovanja? Pa, ako gledamo samo o funkciji što se tiče Saveza, ja u principu gledam da sve sekcije, imamo muške, ženske sekcije, imamo financije, da sve to funkcioniše, da kažem, u jednom miru i skladu, ne bili, jer nas ima malo, nas ima možda 10-15 u Savezu, da kažem, u tom bordu, koji u principu nosimo celu priču, koji guramo sva takmičenja, seminare, organizaciju putovanja i sve što kaže na našim plećima. I onda, to je u principu jedno malo odabrano društvo gdje dolazi i do prepirke. Ili se razumete, prepostavljamo. Ma mi se razumemo, ali dolaze tu i do prepirke i one konstruktivne svađe i svega. Ali sve u nekom drugarskom i normalnom nivou i ja mislim da baš to što ima ta neka energija koja nema sujete, upravo u stvari i doprinosi do toga da se ovi rezultati već jedno 6-7 godina prave u nizu. Još samo ovo, mi često u emisiji za Beograd potenciramo nekako taj duh verovanja u sebe, u uspeh, u želju da ostvarite ono što vam srce kaže. Koliko je važno i koliko je od presudnog značaja kada krenete da šišete nekoga ili da pravite frizuru, da verujete da će to biti dobro i da to i bude dobro? Ima li to uopšte efekta? Naravno da ima, pa naravno. Prvo, svaki frizer mora da bude dobar dijagnostičar, pre svega i psiholog i dijagnostičar što se tiče anatomije. Odmah. I ako te tri stvari zna da radi, onda mu je najlakše da to izvede na kosi. I to onda nema šanse da ne bude dobar rezultat. Neki put treba poslušati frizera, jer naše žene imaju, da kažem onako, malo tvrdoglav stav. Ja hoću tako i hoću tako, a to ne, to joj ne stoji. Nije za nju. Da, ali dok se ne opeče, ne vredi. Pa mislim... Kao i ceo naš narod. Apsolutno, tako je. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, još puno dobrih i velikih uspeha i te energije koja vas vuče naprijed. Hvala vama na pozivu.